kako popušiti pravilno kuru, karu, kučinu i slično. Ili kiticu, zavisi šta ko puši. Ili mi... Šta ćemo sada? Sada ćemo malo vruće teme. Spremite se, neće vam biti dobro. Znači, pušenje kurca. Sada ću da pričam ozbiljno o ovome. Ako loše pušite, nećete proći nigde, ni na jednom poslu. Znači, pušenje kurca zapravo određuje vašu budućnost. Ako loše pušite kurac, možete da budete domaćica, možete da radite kao spremačica i slično. Znači, ako dobro pušite kurac, onda život može da vam postane bajka, kao meni.